u novoj epizodi. Pa lepo ti rekla. Da mi je lepo rekla, ja bih lepo razumeo, ovako ništa nisam razumeo. Zvrk možda više ne želi da bude zaglavljena u toj tinejdžu vezi. Bo si to nama otreznio? Ja, moraš da mi ispričaš sve. E, Mila, zdravo. Moramo da se vidimo. Mnogo mi je drago da si pozvala, ja sam baš htio tebe. Za sat vremena, može. Da li vaša buduća verenica voli belo zlato, žuto zlato? Izgleda da ti je vreme isteklo. Čekaj, se bojiš da ćeš da uništiš reputaciju? Pa ti nije malo mnogo dve šeme u isto vreme? Igre sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.